Pozdrav društvo, dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje mamo carstvo. Društvo, ja ću danas pokušati da spojim nespojivo. Kad je ovako toplo i baš onako, ja mislim da napolje mjerno 40 stepeni, nešto da jedemo moramo. Hajde da pokušamo danas da, kao što rekoh, napravimo spoj nespojivog, odnosno da napravimo nešto sito, ukusno, a lagano. Nada se jako brzo. Za to će nam trebati nudle. Nudle jesu obična testenina, ali koristite baš nudle, a ne samu testeninu iz prostog razloga što će nudle kao nudle biti mnogo, mnogo brže gotove od same testenine. Njima treba bukvalno 2 minuta. Pored nudli treba će nam kuvana jaja, seckani krastavac, seckana paprika, seckani paradajz, nešto malo suhomesnatog, začini po želji i ukusu, ja ovdje imam suvi začin, malo karija, malo peršuna i trun slatke aleve paprike i bambusov začin. Ostavit ćemo, evo pogledajte, one su bezmalo već gotove. Evo ga. Čim primetite da su one meke, isključimo ringlu, poklopimo i ostavimo na par minuta. Evo ga društvo, bukvalno nakon 2 minuta naše nudle, odnosno naša testenina je spremna. Ono što sam zaboravila da kažem, treba će nam još seckan sir na kockice i najobičnija kisela pavlaka. Sve što je preostalo je da uzmemo ove naše nudle, procedimo, one su kuvane samo u slanoj vodi. Znači tu nema nikakvih začina, koristit ćemo tu istu šerpu. One nemaju apsolutno nikakvih začina. Iz tog razloga ja sam spremila ovdje te koje sam spremila. Znači to je ovaj bambusov začin, to dobijate u svakom pakovanju nudli. To ima i da se kupi, ja mislim, po zdravim hranama. Ovdje je onaj miks, kao što rekao smo. Uzet ćemo jaja. Ja ću ih evo ovako na ovu seckalicu samo ovako na kriške, pa će to pri mešanju da se samo, evo vidite, ono će se samo razdvojiti kako treba. Evo ga. Dakle, i jaja. Evo ga. U sve to ćemo dodati pavlaku. Ovo je kisela pavlaka, najobičnija kupovna kisela pavlaka. Skoro pa celo pakovanje. Ostane jedna supena kašika. Stavit ćemo kockice sira, papriku, krastavac, paradajz. Ja ovdje imam i suhomesnato. Suhomesnato neću stavljati odmah. Prvo ću da promješam i da vidim šta moji cenjeni ukućani žele. Ako žele da im stavim, ja ću da im stavim i to suhomesnato, ako ne, a bože moj, ješće se ovako posebno. I to je cela nauka. Ovako napravljena testenina je jako, jako sita. To je zapravo i cilj svega, napraviti nešto lagano, brzo, a sito. Vidite i sami da može. Ja ne znam šta drugo da vam kažem, osim ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Društvo, prijatno vam bilo i uživajte uz ovaj fantastični, super brzi, nadasve lagan letni obrok koji vas definitivno neće ostaviti gladnim.